Da li nam tačno ovdje treba? O, mamice, kako je strašno ovdje. Da, jeste. Čak i za mene. Plašim se, buba švaba. Dobro, pravo vreme da izgradimo krevet iz naših snova, a ispod njih kućice. I ja hoću ovakvu. Vidi? Ja oslepeću od ovog svetla. Moj krevet će biti mračan i jeziv. Naježila sam se. Okej, a vreme je da naručim sve neophodno za moju buduću kućicu ispod kreveta. Prođite, molim vas. Da, hajde ovamo. Hvala puno. Odličan posao, momci. Ćao, ćao. Wednesday, pogledaj kakvu lepotu su napravili. Polako, tako je. Baci kocku. Svaka nam čast. Mi smo pravi majstori, jel da? Dodat ćemo još nekoliko dodira i to je to. Da, sve mi se tako sviđa. Hvala puno još jednom. O, da, oduševljena sam. Ova soba iz mojih snova. Odvratno. Okej, vreme je da i ja krenem da radim. Šta je smislila? Prvo ću podeliti sobu na pola. Ovo je moja strana, a ono je tvoje, Nid. Stvar, donesi kutiju ovde. I izgradit ćemo najstrašniju kuću ispod kreveta. Takvu još niko nije video. Odlično, bravo. Da vidimo. Da. Odlično, to mi treba. Dakle, vreme je da napravim krevet. Stvar, hajde, spusti se dole i daj mi bušilicu. Hvala. Dakle, uvrnut ću aksere i sve će biti spremno. Odlično mi ide. A sad je vreme da okačimo zavese, da mi niko ne smeta. Tako je. Izgleda super. Ja umukam i od ovog plavog zida. Treba ga hitno zalepiti papirom sa osvetljenjem. To će izgledati jezivo u mraku. Tako i hoću. Stvar. Šta sediš bez posla? Donesi vunu. Jao, kako si lenja. Onda mi nemoj da smetaš. Dakle, ovu vunu ću zalepiti ovde. I naravno neće ostati bela. I imat ću ne oblake, nego tmurne oblake. Hajde, stvar, radi nešto. Nice. O da, baš mi se sviđa. To je to. Kako vam se sviđa? Mamice, kako strašno. Konačno mogu staviti svoje magične knjige i Amailije. I također ću napraviti ljuljašku sa velikim lancem. Konačno stigao moj super set za žurku. Tu je disko kugla sa lampicama. O, kako lepo. I jedva čekam da pozovem društvo. Osjećam da će to biti legendarno. Halo, ćao drugarice. Čekam vas u 7 kod mene. Dođite svi. O, evo ih. Dolazim. Ćao, čao. Kako vam se sviđa moja kućica ispod kreveta? Prođite. Hoćemo se slikati? Hajde. Zapalit ćemo selfie. O, kako zabavno. O, čekajte, šta se to čuje ispod kreveta, Wednesday? Hajde da vidimo.
Polako. Kako se plašim. Mamice! Wednesday, je li sve u redu? To je duh. Spašavajte se ko može. Jao, kakva je to buka? Opet te Wednesday, kako me nervira? Dobro, smislila sam nešto. Organizovat ću svoj karaoke. Tako je. Provjerit ću mikrofon. Da, odlično radi. La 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 la. Šta? Znači i Enid se zabavlja. Sad ću to brzo popraviti. Tako je. A šta se desilo? Gde je svetlo? Ako se čuje muzika, znači vreme za plesanje. Ova Wednesday baš voli da se kurči. U čemu je stvar? Ko je uključio svetlo? Ja, prestani već. To ti prestani. Stvar, reši to. Pa ne. Stvar, ja sam protiv. Ne. Rekla sam ne. Jao, Mukica. Jadan. Nije se udario. Wednesday, mislim da je potonuo. Smiri se, sve u redu sa njim. Jel da stvar? Oh my god. Samo se kupa. Hajde, izlazi. Eto vidiš. Dobro je. Srećna sam. Sastavila sam Rubikovu kocku. I ogladnila sam. Treba poručiti hranu. Da, tako je. Stigli su. Dolazim. Zdravo, zdravo. Unesite taj frižider. Hajde za mnom. Evo, stavite ga ovdje. Hvala puno. Bye bye. Vidimo se. Hajde da vidimo šta ima unutra. Wow, koliko slatkiša. Sad ću lepo ručati. Obožavam žele bombone. Tako su ukusne. Oduševljena sam. I ja sam ogladnila. Stvar, gde je moja čaša krvi? Tačnije sok od paradajza. Hvala. Tako sam žedna. Baš prija. Tačno, kako sam mogla zaboraviti na želoči? Bravo, Stvar. Podsjetio si me na vreme. Enid, možeš li mi pozajmiti par očiju? Moji su ispali. Šta? Wednesday, jedeš svoje oči, stvarno? Ma daj, šalim se. Nemoj se više tako šaliti. Uplašila si me. Vreme je da našminkam usne. Tako je, baš sam lepa. Stvar je došao u goste. Kako zabavno. Ne brini, druže. Svi padaju. Uspećeš drugi put. Moram dovršiti poglavlje moje knjige. U crnoj kući, u crnoj sobi je sedela. Šta? Stvar, ne smetaj mi. Šta hoćeš? Nemam vremena da se igram s tobom. I rumenila, da. I malo senka. Ćao, Stvar. Nemoj me golicati. Prestani. Pa šta radi? Nema ni sekunde mira. Dobro, sad ću ga smiriti. Stvar, prestani da smaraš ljude. Hajde, sedi u kavez i razmisli o svom ponašanju. Jel ti jasno? Jadan, nemoj tako sa njim. Wednesday, pusti ga, molim te. Preklinjam te. Eto, slobodan si, Stvar.
Nema na čemu. Obavezno dođi u posetu. I ti, Wednesday. Nuh-uh. Baš si dobra. Jao, a gde smo mi? Šta? Rešetka? Hej, pustite nas. Da li me neko čuje? Ne mogu da verujem, zarobljeni smo. Možda mogu da se provučem nekako? Nećeš moći, treba nam ključevi. Ali gde da ih uzmemo? Enid, smiri se. Jao, šta je to? Konopci? Hajde da povučemo, možda će pasti ključevi. Wednesday, povuci ti prva. Hajde. Ti si kukavica. Okej, povučem. Je li to Skittles? Mrzim Skittles. Nervira me njihova boje. Enid, šta je s tobom? To je pravi raj. Spremna sam zauvek da ostanem u ovom kavezu ako me nastavite da hranite slatkišima. Enid, saberi se. Moramo izaći odavde. Vuci konopac, odmah. Dobro, nadam se da su i u mojoj kanti neki slatkiši. O ne, kako odvratno. Uj, to je zemlja. Gde? Jadna ja. Šta? Crvi? O ne, užas, mrzim insekte. U pomoć. Sad će mi ući u nos i uši. Enid, smiri se. To su samo crvi, neće ti ništa. O, a evo ključa. Odlično. Možemo otvoriti jednu bravu. Odlično, hajde. Dakle, ključ odgovara. Dakle, rešili smo se jedne brave. Baci kocku. Malo sutra. Šta je to? WC šolja? Ali šta će nam? Možda je unutra ključ? Enid, ti ćeš da ga tražiš. Hajde. Ja? Ali neću. O ne! Kako odvratno! Wednesday, povratit ću. Ja, dobro, bit ćeš mi dužna. Miriše lepo. Sad ću da probam. To je sigurno nešto lepo. Pa to je Nutella. O, da, kako ukusno. Ali Enid to ne mora da zna. O ne, Wednesday, šta to radiš? Uj, prestani. Da vidimo šta je na dnu. Da, to je ključ. Da, super. Hajde što pre da otvorimo novu bravu. Izvoli. Ključem koji si izvadila iz WC šolja? Ne, hajde bolje ti. Opet sve ja. Dobro. Uspela si, svaka čast. Šta je to? Plašim se. Sad ću da vidim. Vizija budućnosti. Stavljam ruku u kutiju, a tamo je... O ne, buba švabe. Kakav užas. Svuda su. Enid, tamo nije ništa strašno. Jel da? Onda se pomeri. Tamo je nešto živo. Moram da vidim. To su buba švabe. Stani. Ako ne izvadiš ključ, niko to neće uraditi. Mamice, ali tamo su buba švabe. Okej, pokušat ću. Moram što brže naći taj ključ. Evo ga, vidi. Tako sam srećna. Ej, gde ćeš? Gledaj, sad ću otvoriti još jednu bravu. Uspela je. O ne, oslepeću tog svetla. Polako, Wednesday, sedi ovde. Jesi li dobro? Jesam. Ali šta je to? Ne znam, podsjeća me na kancelariju hemije. Vidi, to je uputstvo. Treba pomešati određene sastojke i dobit ćemo ključ. Jasno. Daj mi ljubičastu epruvetu. Sad čekaj, eto, izvoli. A sada treba pomešati sve u ovoj epruveti. I šta je ispalo? Joj, kako smrdi. Wow, izgleda super. Želim da probam dok Wednesday ne vidi. Baš me zanima kakav je ukus. To je baš lepo. Čekajte, sa mnom nešto nije u redu. Ne.
Zašto se povećavam? Enid, šta si uradila? U pomoć! Ja sam Hulk. O, šta da radim? O, tačno. Možda će ovo pomoći. Izgleda da je uspelo. O, Wednesday, baš ti hvala. Nemoj više ništa dirati. Dakle, nastavit ću da pravim ključ. Jesam rekla da ne diraš. Sama ću sve uraditi. Ti možeš samo da gledaš. O, nešto se dešava. Tečnost je promenila boju. Nastavit ću da radim. O, valjda sam uspela. Ostao je posljednji korak. I... Wow! O, to je šifra. Hajmo da otvorimo bravu. Enid je u pravu. To je šifra od sljedeće brave. O, uspele. Ja uplašim se. Prestani da me grliš. Da vidimo šta je ovaj put. Izgleda da je to kutija sa pićem. O, tu su slamke. Treba popiti sve to. Jedna od nas će imati ključ. Ko počinje? Ja. Sad ću probati taj koktel. O, baš je čudan. Ljut je. Veoma ljut. Enid, sad ti. Okej, sad ću. Nadam se da će to biti nešto ukusno. Wow! Jeste! U koktelu su moje omiljeni džus bole. Obožavam ih. Popit ću sve do kraja. To je nerealno. Ima li ključa tamo? Nažalost ne. Znači da je u tvom koktelu. Žao mi je. Kakav užas. Okej, uradit ću to. O, ne. Počinje. Treba je ugasiti. Ups. To je bilo moćno. O, ali našla sam ključ. Super! To sve nije bilo uzalud. Hajde da otvorimo bravu. Dakle, to je već 5. brava. Svaka nam čast. Šta je to? Wow! Baloni? Obožavam ih. Sigurna sam da to nisu obični baloni. Sigurno ima nešto unutra. Našla sam kacige sa šipcima. One će probušiti baloni. Moje kacige izgleda bolje. Dobro, počni. Oho! Šta je to? Enid, prljava si kao prase. Dobro, sad ja. Hoću da probušim ovaj balon. O ne! To je mleko i sad sam sva mokra. I to je sad od nas prase. Okej, na mene red. Ja ću probušiti ovaj, pomeri se. I... Jo, šta je to? Brašno? To je ipak malo bolje nego oči sluz. Wednesday, hajde sad ti. Okej, probušit ću ovaj. Skačem. To je šareno perje. Odvratno. Meni se sviđa. Ličiš na kokošku. Ćuti, probuši balon. Okej, probušit ću ovaj. Tamo je sigurno ključ. O ne, to nije ključ. Enid, smiri se. Hajde sad zajedno da probušimo. 1, 2, 3, skači. O, šta je to? To su konfete, baš lepo. O, vidi. Našla sam šifru, super. Wednesday, hajde da skinemo sljedeću bravu. Konačno. Ja ću ukucati šifru. Ostale, posljednja brava. Šta nas čeka? O, to su vrata, ima ih baš mnogo. Zanima me šta je za njih. Wednesday, tamo je prazno. Možda da pokucam? Niko ne otvara. Hoću sama da otvorim, ali plašim se. Možda tu živi neko? O ne, plašim se. Enid, probaj da otvoriš ova vrata. O, dobra ideja. Hajde. Nadam se da tamo nije ništa strašno.
Wow, kako slatko! To su balončići od sapunice. Prelepo! Ja mislim da je to odvratno. Mrzim ih. A ja obožavam. Wednesday, sad je na tebe red. Stvarno? Okej, otvaram. Ajoj, crvena farba, ozbiljno. Wednesday, kako si? Mamice, šta je s tobom? Nije mi dobro. Kako je nežna. Sa mnom je sve u redu. Dobro sam. Dobro, otvorit ću posljednja vrata. Konačno, to je ključ. Da, super. Konačno ćemo izaći odavde. Tako sam srećna. Juhu! Wednesday, hajde, požuri. Sad ću. Da, uspelo je. Znači, slobodni smo. Pobednički ples. A sada, hajmo odavde.